Jede ko da igra šare, United Foster prati. Za uvek verni smo tebi, nikada nećemo stati. Čestite moj Spartaku na pobedi. Utakmica, ja se nešćem za njih, aj bez pretrivanja, za njih minimum 5 godina, možda i više, da je Rad odigrao tako dobro prvo vreme, bilo je fantastično. Znači, bukvalno smo radili, imali smo posled lopte, igrali odlično, poveli, imali smo još par šansi, do duše imao je šansu i, ovaj, i Spartak jednu samo šansu u prvom povremenu. Baš je bilo izvredno, u drugom povremenu, do tog 65. minuta, mislim 25 minuta do kraja, ovaj, kad sam zamenao ovoga Trifunovića, računajući da ga ubacim svežeg mlađeg igrača, međutim, ovaj, izgleda da ti mladi sveži igrači samo su na papiru talenti. Ako ne možeš da igraš, dobro mora da trčiš. U tim momentima primili smo dva gola, neverovatno. Mislim, ja i dalje ne verujem da smo izgubili utakmicu. Iskreno kažem, ne verujem. Mislim da je Rad zaslužio danas da ne izgubi sigurno minimum bod, ali desilo se to što se desilo. Primili smo golove gde smo mi najjači. Stvari, mi smo primili gole iz prekida, da je drugi gol od pobednostnih golova na Spartaka i neverovatno da mogu da nam daju pored takve obrane koje nama niko nije šutno loptu prema golu, ošto glavom, nigde, ni na treningu, ni na utakmici prijateljski. I desi da primimo taj gol koji smo primili, posle smo pokušali sve još dve zamene da dosežemo da nešto uradimo, međutim, ovaj Spartak je prvi utakmicu u kraju, pobedio, čestitam i na pobedi, toliko. Suđenje korektno, mislim, mogu da kažem izvanredno, bez greške. Utakmica korektna, baš ona prava sportska i još jedan put čestitam ovaj Spartaku na pobedi. Slažem se sa kolegom Korakom, zaista čestitke, sve sjajno, prvo poluvreme. Igrali su sjajno, toliko su bili dominantni. Mogu reći da smo i mi dozvolili da budu jako dominantni. Mi nismo ličili na onu ekipu iz priprema. Bili daleko od igrača, bukvalno smo se nismo ništa pitali. One šanse koje smo stvarali, onako koje su desile, mislim, jedna ili dvije onako stopostotne, desilo se onako iz nekih uigranih akcija i onako kao više plod i tranzicija koje stalno vježbamo i Rad je totalno dominirao to prvo poluvreme. Imali smo nesreću da smo posle 20-ak minuta morali da pravimo prinudnu izmenu, da je Mačić dehidrirao i nadam se da je sa zdravljem sve ok. Zamijenio ga je Vidaković koji je to na kraju ispao i heroj i junak utakmice, postigao je pobjedonosni gol. Žao mi je i možda malo i Jočića koji je danas odigrao 100. utakmicu, a nije bio na onom nivou koji on može da bude. Drugo poluvrijeme mislim da smo se malo trgli, izašli puno visočije, tamo bacili još jednog napadača, malo dobili na dubini i pored toga što opet i drugo poluvrijeme nismo bili ekipa ona koja smo bili na pripremama. Eto tako desilo se da neke stvari onako realizujemo i mogu da budem više nego zadovoljan. Uvijek je ta prva utakmica jako teška, specifična i znate sami šta nosi. Onako, mi smo odigrali jednu prijateljsku utakmicu na pripremu prije 15 dana, ali jedno su prijateljske utakmice, jedno su prvenstvene i to je danas živi dokaz bio da su oni totalno bili bolja ekipa prvo poluvrijeme i pitali se za sve. Tako drugo poluvrijeme to je bilo egal, malo smo mi preuzeli inicijativu i malo smo prebacili težište igre na protivničku polovinu, ali opet nismo imali tu tečnu igru i bili smo jedno 30% ritma od onoga što mi možemo da budemo, ali jednostavno možda to opterećenje te prve utakmice učinilo svoje i mogu da budem presretan sa 3 boda, jer posle ovakve utakmice osvojiti 3 boda je zaista kapital, tako da ništa, okrećemo se nekim novim utakmicama i nadam se da ćemo biti podjednako uspješni što se tiče bar rezultata, nadam se što se tiče igre da ćemo biti na boljem nivou. Ide ko da igra šare, United Foster prati, za uvek verni smo tebi, nikada nećemo stati.